Gledajte šta mi uradio, Mihajlo. Zašto si poprskao tato, Mihajlo? A? Gde si? Gde je ribica, Mihajlo? Gde je ribica da vidim? Gde je? To je žabica. Dobro, žabica. Daj mi žabica. Da, Mihajlo. Daj mi. Daj. Daj tati žabicu. Daj mi žabicu, čoveč. Šta hoćeš? A gde je ribica? Bravo, Pikana. Lepo si mi poprskao na hviljice. Pikana. Hvala, evo, da, Mihajlo žabicu. A gde je ribica? Kako ribica?